Reklamam ću part 4 ili ne znam, da ćemo isprobati ovu vatru. Ja sam pojela plavu, ispunila sam je. Dođi Stella, našminkala sam se kao što vidite, nije nikakav filter. Malo šale, evo moja sestra. Evo, malo sam nju našminkala kao mene. Dobro, kupila je ovaj labubu telefon pre 2 mjeseca. Imamo goste dvoje. Dobijete tetovaža, ali ja ne stavljam tetovažu zbog moje škole. Ima reaktivna nastava. Idu negde kao izgledu da izgovorim. Reaktivnu nastavu idu i mi idemo u školu. Ko će nam biti kao učitelj će nam biti, veroučitelj će nam biti kao čas, isto će nam biti tičarka kao učiteljica iz engleskog. Eto. Znači vidite kao kad dižem obrve, vidite dobro prava šminka. Nije filter nikakav. Ja vam pokažem. Da, zalepila sam mi na prste trepavicu, vidite? A vidi ja sam uradila. Ljudi, mogu ja ovdje lažine? Kako da vam šta se kaže? Like i subscribe. A da sam da like. Ja kažem šta da kaže, a neka to drugo. Tako sam nekako radila. Evo kako sam radila.